nastavljena posao, amatora, dok si ti stala, amatora. Imam još jedno 5-6 minuta ovako da prodistam, onda dodajem ostale začine. Krompir, evo sečem, sad ću da ga stavim u vodu da ga izblanširam. Vadimo, stavljamo u reru, upalit ćemo bok i relom da zagrejemo. Već je zagrejena, rena radi, znači krompir sa medom i ružmarinom, to je to, amatora. Evo, videli smo čorbice. Ovaj, da li imaš neku zamirku za matoru, kao ti si nema iskusni šta, ja kuvar, sam to da kažemo? Nema šta, matora je, kako da sam iskusni, matora je profit, tu nema greške. Ja sam ovaj krompir, moram da priznam, trpila recept od Jamie Olivera. Znači, pratiš. Spremaju ovo i spremaju još jednu vrstu krompira koju ću vam spremati sličan način, slična obrada, sve samo drugačiji začini. To ću vam spremiti jednu emisiju, neću da vam odajem tajnu. A što se tiče ovo, već sam ti ispričala ovaj sote, to sam već na fakultetu redovno je bilo. Kažem, da. Samo su se menjalo mesa. A kada kažemo krompir matora sa medom i ruzmarinom, možeš reći koji su tvoji sledeći koraci i šta ćeš uraditi i zbog čega je baš krompir sa medom i ruzmarinom ide u kao prilog za juneći sote na grčki način? Najbolje je da ide krompir pire, zato što je sote sam po sebi onako malo kao gulaš varijanta. Malo jači onako. Da. Ali jednostavno odlučila sam ovo zbog tog ruzmarina da iskoristimo dok je svež, čorba i ja. A volim inače ovaj krompir, poenta priče, zašto se krompir prvo planšira? Planšira se zbog toga da u sredini bude mek, mek, mekan, mekan, a med mu daje tu hrskavost i onda on kada dobije, kad ga zapečemo, on bude unutra mekan, gore bude slatko hrskav, tako da je predivna kombinacija, vidiš. Jedno čekam i da vidim ono što si pričala sa belim lukom, kako će se on to rascvetati i otvoriti. Ti si znao za tu formu, da, pa, ne znam da se sećaš, Boro, kad smo pravili paštetu od... Kako se ne bi sećao, kad se ga bacio, to je ono... Da, to je samo malo drugačiji način, mi smo ga kuvali, pa smo koristili tu pastu od belog luka, a ovo ide u revni i ovo iz revne je realno ukusnije, dosta ukusnije. Jedno čekam i to da probamo čorbice, ti si evo na hladnom predjelu, već praviš hladno predjelo, čips od sira. Prvi put čujem čips od sira, kako će to naš čorbica napraviti i da li to u stvari, kad neko kažete u zadruzi pravim čips od sira, pa šta vam odmah padne na pamet, kupili smo čips i premazali ga nekim sirom. Ali ne, evo čorba, molim te objasni nam koji su koraci i šta si sam radio. Evo ovako, Boro, ja sam, kao što smo već nagovestili, 4 vrste sira smo izrendali, onda sam dodio aromatično ulje, ruzmarin, majčinu dušicu i mirođiju, stavit ću malo ovog belog luka, suvog belog luka. Kada kažemo aromatično ulje, na što se to, mislim, mogu vam pojasniti? Aromatično, kao što znači, sama reč kaže aromatično, to znači da je nekog ukusa, a mi ovde koristimo razne začine, pa zovemo aromatično ulje od suvih začina. Od suvih začina? Od suvih začina. Znači, koji su to suvi začini koji ste to polako da objasniš našim gledocima, sigurno koji te prate, i oni koji nisu neko profesionalni kuvari, ja sam sigurno da te prati kolege, kuvari, tebi, matoru, i neke nove forice uče, i njima je ovo lagano kad ti to objašnjaš šta je aromatično ulje i to, ali da objasnimo te čaloli iz Valjeva, na primjer, koji gleda i želi to da napravi i da prati tvoj recept, pa da objasniš korak po korak. Ja verujem da tečalola i dalje ima svoju baštu, ima začine, da osuši malo začina i da to koristi. Idemo sporije, upravo si, Bore, ja to tako malo brzo, pošto sam reper i repujem dok kuram. Naravno, da. Ponavljamo, suve začine, aromatično ulje, možemo da koristimo začine suve koje god imamo, sad ne možemo da odredimo jer ja nisam odredio sad za ovaj recept, nego ono što imam trenutno. Znači, ruzmarin, majčina, dušica, bosiljak, origano, možemo da stavimo u maslinovom ulju i da to lepo se ovako pomešamo i da prelijemo ovaj sir. S tim što sam ja sad tu ovako stavio začinu dozgo i nalio maslinovim uljem, to ću da pomešam sa začinima koje sam koristio. Suvi, beli luk, biber u zrnu, 4 vrste bibera i malo soli. Ti si sad ovde izrendao čeder, ementaler, gaudu i parmezan, je li tako? Da. Neku slučaju, to koliko bi koštao da se napravi jedan tako? Ti znaš da mi, Boro, ja majke mi, ja u Srbiji ne znam koje su cene i to mi najgore... Ali je skupo ovo, na primjer, ovako deluje to prelepo. Ako uzmemo po 100 grama, brate, nije skupo. Ako uzmemo po 50 grama, je li tako, matura? Mislim da nema šta tu da bude mnogo skupo. Ovo sir ko sir je, bemliga, nema sad tu, nije baš nešto sad preskup, ali mislim da može da se priušti. Eto, jedno čekamo da vidimo kako će to biti. Evo, čorbica nam sada pravi taj čips od... Ovde, naravno, kao što smo rekli, čips od sira. I šta sad radiš, čorbice? Kako to? Znaš kako, ja bi ovo, da imam, ja uglavnom koristim kalup. Imam one kalupe za projice, kalupe za hlebiće. I onda to bude onako simetrično i oblikovno. Ja sad nemam te kalupe. Ali draže nekako ručno to napraviti. Eto, mi ćemo da provamo. Ja iskreno ti kažem, nisam pre ovako pravio, ali ja ne sumnjam da će ovo da uspe. Evo, dok čorba radi tu pripremu, da vidimo matora, evo, polako, i matora ne pripremi, ali ja evo pratim i gledam ovu junetinu što matora pravi, nekako mi to deluje, smanjila je vatru, da to odlično izgleda. I dobar ukus je dobila. O, pozdrav, čomi! Jako dobar ukus. Znači, danas čuo si čorba i ti matora, našoj dobroj prijateljici, našoj drugarici, Sandri Rešić je posle 12 rođendan i našem drugu peksu, kome ćemo čestitati, isto, i pravit će iznenađenje njeni drugari i drugarice prave tortu. Mi ćemo na kraju naše emisije najaviti nešto
taj, da kažemo, desert, ali sigurno nećemo ovdje stići, istina. Pa ne, super, nećemo ništa tu da bacamo, da vidimo. Ništa. Opa. Nećemo stići da u emisiji da ga napravimo, ali ćemo sigurno ga najaviti i poslije emisije napraviti jedno iznenađenje za njene rođene. Boro, moram nešto ti kažem. Sjećaš se kad smo radili keto dijetu? Kako se ne bi sjetio? E, ovo sam ja spremao, ovo je, može da bude keto, za keto dijetu, dobar recept. Odlično, jer samo ima prirodne masti, to je mlečne. Tako da ljudi mogu ovo da koriste, ja sam ovo spremao ljudima, mojim klijentima za keto dijetu i bili su oduševljeni. Uglavnom sam im dao za doručak sa nekim krem sirom isto i nekim hlebom koji se pravi od badema i indijskog oroha. Tako da ljudi koji su na keto dijeti mogu ovo da... Gdje si naučio ovo da praviš, čorba? Ja pojmo nemam, brate. Ja ne znam odakle znam ovo. Nećeš da nam odaš. Evo, matoro, možda ne... Ne znam, majke, ja ne mogu se setim životom i odakle ovo znam. Ali si spremao neka to kuće ili uglavnom u restoranima nekim, ili to bilo? Pa spremam ja i kući, Boro, ali eto, kažem ti, setio sam se da sam spremao to za keto dijetu tim klijentima, a sada odakle znam ovo, pojmo nemam. I koliko će ovo čorba da se sada u rerni peče? Pa samo se otopi sir, šteta što nemam te kalup, idemo na rizik, nadam se da neće mnogo da se izlije sir, ali jebi ga probat ćemo. Ali to je dobro i kada rizikom u našoj bele kuće, ovo vidite i sami, to je taj čips koji će to bude... Samo da imamo one kalupe, bilo bi još bolje, ali vidjet ćemo. Hladno, predjelo da vidimo koliko će to minuta čorbi trebati, mi smo već ušli u 33. minut. Da imamo ono sok, matora, bravo. Stavila sam bujon. Bujon, bravo, to nismo ispratili, ali eto, sigurno kamera jeste, matora je bujon sipala u ovu junetinu, sada evo cedi limun. I šta se dešava dalje, matora, pričaj. Evo, sad imamo sok, jedna polovina je sasvim dovoljna. Sasvim dovoljna je polovina limuna. Šta je to, matora? Paradajz pija, samo će morati čorba da mi... Evo ga, čorbica je tu, kolega. Bravo, čorba. To je, matora, moramo mi se da objasnimo našim gledacima. Šta je to u pitanju? Paradajz pire sa maslinama. Sa maslinama? Tako je. Koliko to sipamo, jedno dve kašike? Da, dve supene kašike. Pa nećete tu u čošku, možete. Vrlo malo. Šta da radim? To je to. Boro, odlično. S maslinkama. Sada Boki ide kombinacija ruzmarina i bosiljka. Ruzmarina i bosiljka, evo čekamo matoru. I matora je, mislim, već skoro pri kraju što se tiče junetine. A čorba, ti vidim, evo, polako prelaziš na svoje glavno jelo, njeguški stek, crnogorsko tradicionalno. Pa evo, matora, ali imamo nešto što bitno, te ispratimo ovdje do kraja dok to krećeš, ili da čorba može ne ispričati? Ne, ja sad ovo dinstam, Boro, 20 minuta, poklopljeno, znači sa poklopcem dinstam, dok se to lepo ne ukačka. Za to vreme će krompir biti izbašena, pa ću te zvati da vidiš kako pripremu krompir. E, jedno, čekamo, taman imaćemo. Evo, čorba je počela da sprema njeguški stek. I naravno, glavno svoje jelo, gdje vidimo, dobio je i alat svoj. I nekako vidimo da to sve radi po PS-u i da je srećan nekako dok lupa to meso. Čorba, ispričaj nam nešto o njeguškom steku, crnogorskom tradicionalnom jelu. Gdje se suši ta njeguška pršuta? Šta je to pitanje? Zbog čega se zove njeguški stek? I od čega se sve to sastoji, kao što si rekao? Ovako, Boro, kao što sam naziv govori, njeguški stek, to znači da ljudi koji prate i koji vole pršut znaju da je crnogorski pršut jedan od boljih pršuta na našem podneblju ovdje u našem regionu. Njeguš je selo u Crnoj Gori, blizu Cetinjaka, Lovćinu, gdje se i onako tradicionalno najbolja pršuta tamo kupuje, najbolja pršuta se tamo suši, jer je ta nadmorska visina koja odgovara ovom mesu i ta je temperatura i sve što je potrebno za uslove da ovo meso bude kako valja. To je uglavnom svinjetina, ona se kreće neka prosječna, samo da vidim ovaj sir, Boro, nemoj ovo mi cimo. Nemoj da nam izgori 4 minuta, joj. Znaš da sam ga u sekundu, da sam ga pustio malo duže. Evo hoćeš što izvući, eno ti je ona tamo, matora što je dobila. Možeš i onu... Kako mi je mozak prebacio odjednom tebra na sir. Ali dobro, ko radi taj greši, se ovo dešava, mi radimo sve u live-u i naravno nema vraćanja, nema tike tačke, nema više vraćke, kao što bi rekli naši klinci koji nas gledaju, neki novi klinci. Čorba, šta se dešava? Ništa, sve je super, samo ću da ga oblikujem malo ovako nožem. I da se ohladi, ja? I da se ohladi, stavit ćemo ga u frižder. Pokazat ćeš našem gledanju.